uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu S. Ovo je slovo S. S je prvo slovo u reči Sneško. S, Sneško. S, sunce. S, sveća. Ovo je S, ovo je S. Slovo S, ovo je S, ovo je S. Slovo S. S je 24. slovo abecede. Kada izgovaramo glas S, skupimo zube i kažemo S. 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 Ovo je S. Ovo je S. Slovo S. Ovo je S. Ovo je S. Slovo S. Ovo je štampano veliko slovo S. Ovako izgleda štampano malo slovo S. Ovo je pisano veliko slovo S. A ovako izgleda pisano malo slovo S. Ovo je S. Ovo je S. Slovo S. Ovo je S. Ovo je S. Slovo S. Možeš li da prepoznaš slovo S u ovim rečima? Most. Kosa. Poskok. Kroasan. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem grad, reku i biljku na slovo S, a ti kaži sve ostalo. Grad, neka to bude Sofija, glavni grad Bugarske. Reka Sena u Francuskoj. A biljka? Bit će to suncokret sa žutim laticama. A sada, šta treba da kažeš? Planinu, državu i životinju na slovo S. Jedva čekam da vidim tvoje zanimljive odgovore dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.